kao što znate, obeležavamo 18. maj, dan sjećanja na žene žrtve porodičnog nasilja. Ja bih želela da se taj dan 2015. godine, kada je u 72 sata ovo preminulo od porodičnog nasilja 7 žena, nikada više nigde ne ponovi, ne samo u našem gradu, nego nikada na svetu. Lokalna samouprava, odnosno gradska uprava Pirot je veoma posvećena ovom problemu. Veoma je bitno da naglasimo da je formirana komisija za rodnu ravnopravnost. 2013. godine je usvojena Evropska povelja za rodnu ravnopravnost, a u završenoj fazi je izrada lokalnog akcionog plana za rodnu ravnopravnost, gde je jedan od bitnih ciljeva pružanje podrške i prevencije i suzbijanje ovih porodičnog nasilja. Takođe, nešto što je novo za nas, za naš grad, jeste formiranje ženske odborničke mreže, o čemu vam je verovatno predsednica Skupštine Milana Dimitrijević malo podrobnije reći.